Ostavili smo za kraj, da kažem, poslasticu za sve vas koji pre svega volite muziku, ali volite i takmičenje, što je negde i deo same muzike. Nedavno završeni Beo Song je izazvao dosta polemike u javnosti. Dakle, da li je dobar sistem, nije dobar sistem, kakva je konkurencija, kakve su pesme itd., ali ono oko čega većina deli mišljenje je činjenica da je Sanja Ilić i Balkanika, da je otprilike to nešto što je jedino bilo reprezentativno da nas predstavlja i svakako delim to mišljenje, moram da kažem, ne samo kao voditelj ove emisije, nego kao gledalac, nisam stručan za muziku, ali znam šta mi ušima prija. Jeli, mislim da smo napravili odličan izbor, ali o svemu tome naravno mnogo više će reći Sanja Ilić koja je danas sa nama. Dobro nam došli pre svega. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. I čestitke, nisam vas videla. Da, ovako, zvanično. Pa evo šta reći, sve je prošlo kako treba. Odnosno, onako da ne budem lažno skrom, mi su sve radili da to bude najbolje što može. Sigurno da ste srećni kad to ispadne najbolje kako ste zamišljali. Normalno, to je jako teško, sad ću vam reći zašto. Zato što po ovom sistemu morate da zadovoljite i žiri u Srbiji, i publiku u Srbiji, i uslovno neki žiri tamo i neku publiku tamo, mislim na celu Evropu, pa sad... Kada bi kažu hello Europe, mora da kažu hello Australia. Nema više samo Evropa, ima i drugog kontinenta. Tako da, trebalo je naći neku sredinu. Da smo radili pesmu samo za Srbiju, možda bi je malkice drugačije uradili. Da smo radili samo pesmu za tamo, opet bi možda malo drugačije uradili. Ali sva sreća da imamo sada dosta vremena i možemo malo da doteramo. Nećemo ništa mi specijalno doterivati. Ako imate malo... pravo da doterujete tome? Pa, mislim, u principu imamo, jer na kraju krajeva... RTS televizija je vlasnik, kako bih rekao, tog takmičenja i producentski vlasnik i te pesme. I ona ima pravo da sugeriše bilo bi dobro to, možda jedan deo izbaciti, ubaciti. Ne sme tu mnogo da se radi, jer ipak to je pesma koja je na neki način i zaživela posle takmičenja i gledam i jako dobre kritike evropskih fanova, što je jako bitno. Mi se nadamo normalno i u našu dijasporu, jer na osnovu gledanja i na neki način analiziranja svih ovih Eurovizija do sada, govorim konkretno za našu dijasporu, čini mi se da kad im se pesma nešto ne svidi iz Srbije i kad je na engleskom, malo su ljuti i ne glasaju. A kad im se dopadne pesma i pretpostavljam na srpskom, onda se baš onako angažuju da se glasa. Ja pretpostavljam da bi naš slučaj bio taj kada se glasa, ali u svakom slučaju, kažem, imam dosta jako dobre odzive iz Evrope, pa nastavljaju ovako među jedan mali, pa možda ne favorita, ali jedan krug, 5-6 prvih, što je super. Ali sve će to da se promeni. Nisu još sve zemlje ni izabrane. Mislim da ove nedelje Švedska, pa još neko. Tako da će za koji dan... Švedska ima jako dobru tradiciju na tom takmičenju. Dobro, da. Švedska je posebna priča, mislim. O njima ne treba govoriti. Ali otkud vama ideja za Euroviziju? I prijatno sam se iznenadila. Znate kako, desilo se da se pojavila dobra pesma. I da se desio taj dobar spoj etna i nekog modernog zvuka i mislim da je prva asocijacija Eurovizija, odnosno Beovizija. Tako da... Ja se ne bojim, nikad se nisam ni bojao takmičenja. Šta je, znam, mnogim pevačima je verovatno bez veze da se takmiče sa nekim mladim ljudima, pa da eventualno možda čak i izgube. Ali mi nismo imali šta da izgubimo, jer smo imali dobru pesmu i u svakom slučaju bi ta pesma zaživela. I mislim, ono što ste na početku rekli, da je ta pesma baš napravljena i za ovde i za tamo. Moram da kažem da je na takmičenju bilo i pevača koji savršeno i sjajno pevaju, ali nisu imali pesmu za tu priliku i mislim da je to publika prepoznala i to je jako dobro. I žiri pogotovo. Jer mi smo SMS poruka dobili zaista nešto oko 14-15 hiljada, što je jako, jako mnogo i iznenađenje da je sledeći bio negde oko 4000 i nešto. Znači, ti glasovi nešto znači u Srbiji, iako je bilo samo 15 minuta za glasanje. Da. I tu nije moglo nešto mnogo da se, mislim da nije moglo ništa da se uradi što se tiče glasanja, mislim, na ove ili one varijante, jer baš sam razgovarao sa ljudima sa kojima sam saradnik i u emisiji nikad nije kasno. Kažu da je od pre nekoliko godina kad se nešto, ne znam šta, desilo,
toliko to pooštreno da ne daj Bože da se nešto desi, odmah policija dolazi, odmah je to veoma rigorozno, tako da što se tiče glasanja, svi neka zaborave da mogu da bilo šta urade što se tiče glasanja. Jasno. Sada kada pričamo generalno o Euroviziji, uglavnom oni koji su mladi pokušavaju da budu predstavnici svoje zemlje, jer je to neka prekretnica u karijeri da se za njih čuje, naravno i van granica Srbije. U vašem slučaju, s obzirom i na broj koncerata, na dužinu karijere i tako dalje, ostvarili ste, verujem, negde sve svoje planove. I da li bio ipak, na Euroviziji, 82. Da li je negde ipak ova situacija, znači ova pobjeda i je li sada učešće 2018. godine, vama lično izazvala neku vrstu euforije, pa ajde da kažem, ok, obaveza je da, naročito sad kada imamo takvo ime, da damo sve od sebe, da niko ne kaže obrukala nas Balkanika, jer prosto mi smo ime koje vredi. Pa vidite, Balkanika sigurno ne može da obruka, jer, kako bih rekao, taj potencijal koji ima, a s druge strane, ta mladost koja je u Balkanici, je recimo Danica, koja zaista po meni peva toliko dobro da sve priče o njoj su bile potpuno besmislene. Ona tek ima 22 godine, bez obzira što je već 6 godina sa nama, ali eto, to su Nevena, Mladen, to su neki mladi ljudi kojima će možda ta Eurovizija mnogo značiti u životu, u nekim daljim karijerama, možda ne odmah, nek ostane još malo sa Balkanikom da mi tu slavu proslavimo na 2-3 godine, a posle toga zaista, zašto da ne, svako neka krene svojim putem, imaće jako dobru biografiju, učestvovati na Euroviziji, nije tako mala stvar, bez obzira što se godinama o Euroviziji priča da je to takmičenje ovako je onako, ne, to je najveće muzičke takmičenje u Evropi, da ne kaže možda u svetu, i to je zaista veoma važno i daje onako pečat u svakoj biografiji. Gledam i u mojoj biografiji, viče, a 82. je bio na Euroviziji, ali kod mene ima sa Askama, ali kod mene ima još dva promašaja, ali ne moja, nego promašaja žirija kad je Princeza bila, pa je bila Kuhinja Jugoslovenska, pa Potkorica i Zagreb, glasove skidali, pa nisu otišli. A ona posle bila i hit godine i duet 20. veka i tako dalje. I mnogo davno, Bye Bye Bye, kad je Bisera pevala u Opatiji. Sve nagrade smo dobili sa tom pesmom, ali jedan poseban žiri je rekao, pogotovo taj, kako bih rekao, predsednik žirija iz Sarajeva, rekao, ne možemo kaži da idemo u Evropu, onako komunistički, sa stranim naslovom, Bye Bye Bye. I onda su otišli njegovi Sarajci, ovaj ambasadori ne mogu skriti svoju bol. Tako je to nekad bilo. Na svu sreću, čini mi se da toga danas nema, jer postoji samo jedan centar, to je Beograd, i nema protiv koga da se bori. Šta vam je važnije da, kada govorimo o Beoviziji, u tom trenutku šta vam je bilo važnije da na adekvatan način donesete, iznesete pesmu, da pesma ostane i postane onako da, da kažem, taj hit, taj termin koji nekako ne mogu da vezujem baš za vas, nekako vaše pesme traju, ili da pobedite? Sve zajedno. Iskreno rečeno, da, sve nekako bi moglo da bude pomešano, jer mi smo bili, kako bih rekao, favoriti i proglašavani za pobednika istog dana kada je izašao spisak ko sve učestvuje. Znači, uopšte nisu ljudi razmišljali kakva je pesma čija, možda smo mogli da imamo najgoru pesmu. Da li najzvučnije ste ime, to nekako odmah? Jesmo bili najzvučnije ime, ali smo imali i najbolju pesmu, tako da nas je to spasilo. Zamislite da smo mi kao najzvučnije imali najgoru pesmu. To ne može da se desi, ali teoretski govorim. Dobro, da. Kakav bi to bio i za nas blam i mislim da bi nam to za karijeru bilo baš onako jedna mrlja teška. I ja sam dobro promislio kada sam prihvatio da se takmičimo i mislim, ajde da kažem da sve što sam do sada smislio da je ispalo kako valja. Da, ne sumnjam da će biti i sada tako. Kada malo vratimo film pa gledamo unazad sve ove godine, da li ste pristalice toga, da li uopšte ste isključivi po tom pitanju pevati na srpskom, bez obzira, dakle, treba razmišljati publika ili ići na englesku varijantu, opet najveći deo Evrope engleski jezik razume, pa opet ići na to, aha, dijaspora, kako će ovde, da li će nas kritikovati, da li je to neka klackalica u glavi? Klackalica postoji kada vam stvari baš nisu jasne šta je bolje. U našem slučaju sada sam ja od uvek bio apsolutno da se peva na srpskom, jer pesma je takva da ima te napeve tradicionalne,
tradicionalnog pevanja i nekako nisam siguran da bi to išlo sa engleskim. Mi ćemo napraviti englesku varijantu i onda ćemo tačno čuti da sam bio pravo ili nisam, ali mislim da je RTS ove godine donao odluku da se ide na ove godine na srpskom. I sva sreća što nama to ove godine odgovara, ali ćemo napraviti ovako mala tajna, napravit ćemo verziju i na portugalskom. Da. Tako da, nadam se da ćemo savladiti taj jezik, uopšte nije lak za izgovor, ali eto, mislim, ušli smo u to kola i moramo da uradimo sve da bi na najbolji mogući način tu pesmu predstavili. Jer ono što je najvažnije za mene, da taj neki etnos i melos Srbije i Balkana na jedno veoma važnom i zvaničnom mestu, širom otvorenih vrata, prikažemo Evropi. Ko smo mi, šta smo mi, kako mi pevamo, a devojke i mladen pevaju fenomenalno, kako mi izgledamo, mislim na devojke. Tako da, zaista jedna lepota, spoj lepote, iskustva, ja mislim da će samo doprineti da taj nastup bude zapamćen. Ajde da uživamo, hoćemo, Igore. Naravno, da pogledamo taj nastup o kome sve vreme govorimo, pa se vraćamo razgovor. Da, i radujemo se svemu što sledi. Da li ste se bojali, uvek ima komentara, pogotovo kada je Beovizija u pitanju, a i mi smo narod da sve dočekamo na nož. Pa dobro, da nema tih komentara, značilo bi da je prošlo nezapaženo. Tako da uvek ima onih, ja što kažem,
ko gubi ima pravo da se ljuti, ali mislim... Je li bilo je komentara da je namešteno? To nisam ispratila. A kako ne? Pa prvog dana, kažem, kako je pročitano u novinama... Da, bili ste... Balkanika pobeđuje, pa zato nije teška namještaljka. Nekako ljudi misle, a pa Sanja, on godinama radi, on ima IDJ sa sinom, pa ovo, pa ono, ušte nije tačno. Mislim, nije bitno sad ja da pričam da nije tačno, malo je i degutantno. Ali u svakom slučaju, da li se ikada nešto desilo, da li se desilo neko fudbalsko prvenstvo ili ne znam šta, da se ne kaže namešteno. Da, da. Jer neko ko ne može da veruje da se desilo nešto što njemu ne odgovara, najlakše je reći namešteno. Najlakše. Bez obzira što ceo svet, kaže najbolja pesma, ubedljivo, svi smo dali tako, ne veze, namešteno to tako, lepo zvuči. Ali ne treba se obazirati. Treba, mislim, kod nas se uvijek nekako traži razlog za pričanje priča, da selo priča, mora nečim da se bavi. Da. Ali da se vratimo na ovo što smo videli na sceni, pre svega stilski to izgleda dosta, dosta moćno i dve zaista lepe devojke. Mm-hmm. Treba ići na tu varijantu zašto da ne, lep smo narod, jeli? Ali lepo i pevaju. Apsolutno. Naravno, naravno, to je nešto bez čega čitava priča ne može. Pa to je sva koliko... sreća da se tako našlo u grupi, da ima i dve lepe i da pevaju super. Što je u 21. veku jako važno. Da li ste vi ti koji lično brinete i o tome? Šta će nositi, da li će mladen biti pozicioniran u centru, da li da nosi crno, da li kontrast od njih ili prosto... Da, iskreno rečeno, ljudima... do Beovizije sam uglavnom ja i donekle moja supruga mislili o tome, ali... kako je sad to sve prešlo u nadležnost RTS-a, onda sad malo i da mi danemo dušu, malo neko misli neko za nas, jer sada oni razmišljaju o kostimima, oni razmišljaju o koreografiji, oni razmišljaju o režiji, mislimo o režiji samo... Znači sve samo, na njima, oni. Mm-hmm. Da, jer sad smo baš bili na probi i otprilike tu novu neku koreografiju radimo, ali ne definitivnu varijantu, nego taj mizansen ko će gde i sad smo slikali i šaljemo njima, jer oni to sad tamo prave svoju priču u Lisabonu. Čak imaju, koliko sam ja čuo, statiste koji glume nas tamo. Aha. I onda oni prave režiju i onda kad mi dođemo, oni već imaju gotovo. Da li je vama to okej? Okay? Onda ti odeš pa kažeš, nije okej, okay, mi bi ovo. Sad je sve tačno po kadrovima poređano i svaki kadar ima svoj broj. Dakle, sve je režirano. I onda kažeš kadar broj 8, malo kraćio. Mislim, ja sećam se 82. godine kad sam bio u Harrogate u Engleskoj sa Askama na Euroviziji. Isto sam se zaprebastio za mnoge stvari. Šta se sve radi, kako se radi, kako je dobra organizacija. Danas, pošto sam i na mnogo Eurovizija i kao umetnički direktor Beovizije i tako dalje, video kako stvari su otišle predaleko. Ono što je jako interesantno, najavili su da ove godine neće biti onog video skrina pozadi, aha, nego će sve da se reši sa svetlima. To je jako interesantno, meni se to jako dopada, jer meni su svetla ono kao vrhunska stvar uvek bila i mislim da sa svetlima može da se napravi čudo. A skrinovi pozadi mora bude mnogo skupo da bi bilo dobro. Možemo samo da zaključimo da onda vama potpuno odgovara što je RTS odlučio da mora da se peva na srpskom jeziku, što će biti svetla tamo, znači potpuno je sve po vašem... Pa nekako, eto, sve kockice se slažu, nadam se da će tako biti i do kraja, ali Bože moj, sigurno. Mi idemo sad za koji dan da snimamo tu razglednicu, pa ćemo tačno da vidimo i gde smo i šta smo. To tada će se već znati otprilike pozicioniranje, jer postoje sad ove razne fan grupe koje prave... Mm-hmm. Kladionice, poziciraju grupe. Da, da. Čak komentarišu. Znate koliko smo dobili mailova, odnosno poruka na Instagramu, šta bi oni sve u pesmi. Čak nam se javila i jedna velika umetnica koja na pesku crta, ne znam da li ste videli to negde, da, da. Savršeno to radi. Kaže, ako znam, kaže da može samo šestora, ali ako možete nešto, ja bih voleo. Meni ima smisla i ja bih to voleo da vidim, recimo, spoj. A to je bilo već u jednoj pesmi na Euroviziji. Aha, to je bilo savršeno. I to bi bilo sad nekako ponavljeno. Znate kako, fanovi Eurovizije toliko znaju, tačno, mm-hmm, kad je bilo šta, kad je Ukrajina izvela pesmu, a nije smela, kad je Francusku uradila ovo, to je potpuno onako jedan život koji okupira njih, ja mislim, 24 sata razmišljaju samo o Euroviziji. To ne u trenutku kad je ona sada aktuelna, nego mislim, cele godine. Mi bismo rekli od čega ti ljudi žive. Pa ja ne znam, evo ti ima toliko klinaca koji su po ceo dan
za kompjuterom, pa neko ih izdržava. Neko ih izdržava. Mame i tate. Nekako to, neki od njih to i naplate definitivno. Sada kada ste govorili o tim korekcijama, usaglašavanju, koreografije i svega ostalog, da li u narednom periodu planirate kao, recimo, selektori, fudbalski treneri, kako su nekada, nagumilaju kasete pa analiziraju protivnike, da gledate sve druge predstavnike, pa prema tome malo da dajete onu glazuru završnu ili prema ličnom osjećaju, ne obraćajući pažnju na njih? Mislim da je ovo drugo pre. Što ne znači da nisam. Ja do sad nisam gledao, ja čak na Beoviziji nijedno nisam gledao ovaj kompoziciju, a bile su, sve su izašle, odnosno nisam slušao. Sada sam nešto i pogledao, a u stvari šta, pogledao sam kompozicije za koje su mi rekli, a ovo je favorit, neka grčka, pa onda neki, da se zovu Warriors ili ne znam, Vikinzi, neki Norvežani ili tako nešto, ili Finci, zaboravio sam. Tako da ima nekoliko pesama, Krit, recimo, ne, Kipar. Ja, dobro. Krit, je onako među favoritima. I čini mi se da je čudna priča na toj Euroviziji, ako neko bude među favoritima, uvek među njima neko pobedi. Tako da, super bi bilo da mi budemo među favoritima. I sad, posle toliko koncerata, toliko zaista bogate, impozantne karijere, ili imate možda neku tremu kako će sve to izgledati tamo? Još uvek ne. I na Beoviziji. Bilo je ono glasanje, nekako sam ja, kao da sam došao da sačekam, da vidimo šta će da bude. Mm-hmm. Da li da idem u kući ili da idemo na binu. Ne znam, dosta je čudno to. Verovatno, kada je sve kako treba, kada je sve maltene potaman, kada sve funkcioniše, bez obzira što se Danici desio problem sa mikrofonom, gde je ona poludela, devojčica je otišla, plakala je pola sata, a onda su nam poslali snimak gde se glas ipak čuo. Ona je mislila da, ja nisam ni primetila sad. Pa da, ali ja sam mislio da kad je pao mikrofon, ona je mislila da kad je pao mikrofon, da se ona taj zadnji, ne znam koliko sekundi, uopšte nije čula. A vrlo je bitno to pevanje na kraju. I ona je rekla, pa čoveče, kaže, mesecima mi radimo i da mi se desi ovaj peh. A šta je bilo? Od silne želje da uradi koreografiju, ona je sa onim rukavom zakačila bubicu, međutim, ona se zaplela u kosu. Nije se videla, ali je tonac, moram da mu pomenem ime, zove se Zorić, tako su mi rekli, a ja znam Zorića, pošto oni gledaju na monitorima sve kadrove, video da se to desilo i brzo je podigao, ništa se nije čulo. I stvarno, Zoriću, hvala još jednom. Ali je zaista, kako da kažem, mogla bude katastrofa, jer to su bile neke bubice, one Madone, što je zove. Da, videla. Tako klimave, ne? Devojke mlade, lepe, male ušice, sve to, doneli broj veći ili dva broja veći, to je nekako landaralo, ali to je naša priča, to je ono što smo mi, imamo što imamo i sad moramo da budemo zadovoljni sa onim što imamo. Mi smo prezadovoljni ovom pesmom. Pa meni je drago, meni je toliko drago, zato što... Jako mi se dopada, gledala sam i jedva sam čekala Beoviziju da gledam posle koliko 10 godina je taj sistem opet postavljen i okupila sam društvo da gledamo svi zajedno i baš mi je bilo lepo. Pa super, zato što ipak to takmičenje daje neku posebnu draž. A kada se izabere jedan predstavnik, onda ti ne možeš mnogo interesantno da napraviš taj program, pa čak i da peva 5 pesama. Zna se ko će da ide, a koja će pesma biti, onako, nije toliko zanimljivo. Mislim da je ovaj način izbora mnogo bolji. Samo je pitanje, bolje je za show, bolje je za televiziju, bolje je za rating. Ali da li je najbolji sistem da se izabere najbolja pesma koja bi eventualno mogla doći u obzir? To ne znam, jer sigurno ima neki pevač koji su savršeni i poznati i dobri, a neće da se takmiče. Pa sigurno. Da. E, tu je problem. Mada kad pogledate na Euroviziji, niko nije toliko poznan, bar nama. Da. Vrlo retko su se dešavale velike zvezde na Euroviziji. Ali su postojale posle. Da, jasno, absolutno. Bitno je da se dešavaju velike pesme i da postaju. Da, da. Tako da, za evo da kažem, kraj razgovora, mi pre svega želimo što bolji plasman, pobedu, naravno, ako je to u opticaju onog realnog. I u krajnjem slučaju, naravno, da ta pesma ostane da živi ovde, ali da se za Balkani, koje uopšte ono što vi radite, čuje mnogo u zemljama u kojima do sada nisu znali šta radite, kako izgledate, jer mislim da je to neki najbolji muzički proizvod, ne samo vi, nego taj pravac koji forsirate,
a nažalost... Pa zato smo najviše zbog toga smo i pristali da idemo na Beoviziju, jer smo računali, ako odemo, bar ćemo da pokažemo ko smo i odakle smo, iz kog kraja sveta dolazimo. Hvala vam najlepše. Ja ću samo da u sve ove njegove želje da vi budete zadovoljni, vi kao ekipa i da nikakav peh nemate i to je negde najvažnije. Ja znam, ako ste vi zadovoljni, onda je to prava stvar. E, pa pogledat će nas i Bog i bit će sve kako valja. I da savladate portugalski brzo. Hvala najlepše, Sanja. Obrigado. To znači hvala.